sad sam u Orašcu! I sad te učim kolo. To je ovo. Ko je on? Ja sam majka Snežana, ovo je moj sin Bogdan. Bogdan je dečak koji boluje od Prader-Wills sindroma i koji se trenutno leči u Turskoj. Nama je novac potreban, na svaka 3 mjeseca mi smo u Turskoj. Za njega možete poslati poruku na 231 na 2407. Danas se nalazimo na probi u Domu kulture u Orašcu da pomognemo malom dečaku Bogdanu da ide na lečenje u Tursku. Spremamo se za koncert koji se održava 23. u subotu. Molimo vas da dođete u što većem broju. Igrat ćemo razne igre iz okoline Srbije. Vidimo se! Samo prati nas, može? To mi je malo teško, svaka ti čast. Nije lako. Kaže lako, nije lako. Bravo, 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 bravo. Ovo nije lako. Svaka ti čast. Iseče se, brate. Doći moj brat. Ajde, uzmi. Evo moj brat, brat. Hvala vam. Dobro, dobro. Moj brat je dobro, a? Ukusno, a? Ukusno. Leva, leva, desna, leva, 1, 2, 3.
odazvao našem pozivu. Šta je to? Srbija do Tokija. To ti je nova šajkač. Pravi šajkače. Hvala ti puno. Čekaj, ja imam veliki glavu. Da, moj glavu je malo veliki. Hvala vam puno. Hvala vam puno. Evo i rakija, O, šljiva rakija. iz 2004. This is why you must come to Serbia. Not only do they have a really rich culture, traditional dancing, they have sweet slatko, mrak, mak, kulen, pečenje, rakija, crni jovan torta, ajvar. Dobro ljudi, šta još treba? Dođi u Srbiju. Srbija je najbolji zemlja u svetu. Majke mi. I mnogo mi sviđa Srbija. Dođi u Srbiju. Srbija je dobra. I kad dođeš u Orašac. Dođi u Orašac. Ako ti dođeš u Srbiju, dođi u Orašac. To je to. Like, share, subscribe. I love you guys. Orašac. Hvala vam puno.